Dobar dan, dobrodošli u emisiju Uz jutarnju kafu. Pre svega pozivim gosta sa moje, leve, a vaše desne strane. Gospodin, sad ja moram kažem, Sportski autokarting savez Srbije i to je naš drug generalni sekretar Goran Toroman. Dobro jutro. Dobro jutro, kako ste ovog jutra? Evo dobro, radno, evo sa Darkom tu po ceo dan smo na ušću, ali lepo jutro Beogradsko, nema kiše. Nema kiše i nadamo se da je neće biti nekoliko dana. Mnogo se radimo, gospodin Darko Glavaš. Dobro jutro, sve reč gospodinu Glavašu. Toliko od mene. Vi znate da sam sada ovdje apotreban totalno u narednih sat vremena. Samo ću da prisluškujem ja kao i vi i da možda učestvujem u razgovoru taman toliko kao i vi. Pozivam vas samo još da kao to kaže moju mantru 265-0485. Naravno, uzmite učešće u svim ovim pričama jer ovo je emisija zbog vas, a ne zbog nas. Nešto, hvala na svemu. Ja ću se potruditi kao i uvijek da budem ovdje dobar gost. Domaćin. Dobar gost. Domaćin. A danas smo baš htjeli da predstavimo i sportiste. Evo, imali smo pre samo nekoliko dana jedan divan doček, imali smo olimpijske igre, imali smo veličanstvene uspehe naših sportista. Ove nedelje nas ponovo očekuje divna kružna trka Ušće. Uz sve ostale događaje koje će se desiti u gradu Beogradu, moram da pomenem, karneval brodova, 27. Izbor za mis Beograda. 28. Kružna trka, 27. 28. 402 metra, 27. 28. I to nas samo uvodi dalje u sljedeću nedelju gdje imamo još 5 ili 6 dodatnih događaja, opet na radost svih naših sugrađana, ali baš zato sam ih hteo malo više da pre svega predstavimo Sportski autokarting savez Srbije, Granski savez, koji predstavlja praktično automotosport na teritoriji grada Beograda i Republike Srbije, pa zato je Toroman sa nama danas. Pa, evo da čujemo onda iz prve ruke, kako će to sve da izgleda? Pa, ajde prvo da kažemo nešto o savezu. Ajmo možda i tako, da, bravo, ajde, kako je to dobro. Kad imaš ovakve goste, domaćine, onda možeš da se osloniš na to da to sve ide onako nekako kako bi trebalo da ide, nekako bi možda ja to ono preko reda odmah da čujem. Ja bi ono odmah nestrpljivo, ajde da čujem šta će da bude. Ajde vi polako da... Treba malo i gledalce da uvedemo u celu priču oko automotosporta. Ali mogu li ja samo da dodam, pre nego što vi krenete, da je to strašno važno o čemu ćete da pričate, jer mi ovdje stalno apelujemo na svesti savjet vozača, a ipak ima oni koji se trkaju tamo Borskom, naročito prelaze punu, zaobilaze autobuse, izazivaju razne nesreće, ginu ljudi i dužni i nedužni. I onda ja kažem, ljudi, aman, više, pa postoje neki poligoni. E, sad vas sad to pitam. Zali je jedna od vaših misija upravo to da ljudi mogu da dođu da treniraju ono što vole, a da se ne ubijaju među sobom? Jeste. Pa mislim, ako se hvatamo bezbednosti u saobraćaju, suština svakog sporta, a pogotovo automobilizma, je da postoje staze za brzu vožnju, postoje načini za brzu vožnju. Brza vožnja u saobraćaju je potpuno prvo neprihvatljiva, nebezbedna, a drugo nije ni brza. Čovjek ne može brzo da vozi po saobraćaju zato što ide neko u susret i tako dalje. Tako da apelujem na sve momke i generalno na ljude koji voze kola. Uvijek imaju 1000 dinara, mogu da daju, odu na Adu Huju i Autokomerc. Odu, provozaju karting, ako im se to svidi, onda se prijave u neko od naših klubova, pozovu mene, konkretno ja ću im naći sve i naučit će da voze i brzo i bezbedno i to kroz neki sistem takmičenja može poslije da im koristi i eventualno jednog dana u nekoj nepredviđenoj situaciji da im spasi glavu. Tako da, to je jedini i pravi put. Brza vožnja na ulici samo se zove brza, ona uopšte nije brza vožnja. Pa jednostavno čovjek, ja sam jednom to sebe testirao, kao žurio sam negdje, nisam išao od minutu štedeo, uz ogroman rizik. Ima jedan lep termin koji zakon prepoznaje, to je nasilnička vožnja. Nasilnička. Znači to nije brza vožnja, to nije ništa drugo, osim, da ne kažemo divljanje, ali znači nasilnička vožnja, zloupotreba saobraćajnica i na kraju krajeva igra sa svojim životom i sa tuđim životima. Lepa mi je košulja. Pa da, to nam je uniforma zvanična. Ja zavidim ovako i vjerojatno vidim da imate i velikih brojeva. A to naručujete neko? Ne, da, ono liči da... Šalim se, SAKSS. Ajmo krenemo priču o tome. Pa SAKSS, odnosno Sportski auto i karting savez Srbije, je nacionalni granski savez. Mi se bavimo razvojem sporta i održavanjem nacionalnog prvenstva. Imamo 7 disciplina. Kružne trke brdske, autoreli, autoslalom, 402 metra i karting, naravno. I uspjeli smo, od kad je Srbija kao samostalna zemlja, uspjeli smo da nivo sporta dignemo poprilično visoko.
Naime, 2011. i 12. godine smo bili u velikoj krizi, imali smo takmičenje uglavnom u inostranstvu. Naši takmičari su bili prinuđeni da voze po Hrvatskoj, Bosni, Makedoniji i to je iziskivalo velike finansijska sredstva, a drugo, interes sponzora nije baš bio na nivou, jer trenutno su sponzori lokalnog tipa, a nisu regionalnog. E onda smo uz veliki rad i predsjednika Dejana Čolovića i mene i cele ekipe tu koja je okupljena oko uprave Saksa, uspjeli da prvo vratimo šampionat na domaće tle, odnosno da imamo šampionat u Srbiji. I iz godine u godinu dizali smo nivo takmičenja, tako da recimo ove godine imamo 52 takmičenja, što u velikoj Jugoslaviji nije bilo zabeleženo, znači zajedno sa Hrvatskom i svim ostalim zemljama. Da imamo preko 400 vozača, što opet je svojevrstan rekord, imamo preko 70 klubova i u svakom slučaju Saks uz pomoć mnogih koje ću sad i da navedem, Ministarstvo omladine i sporta, oni stvarno ulažu dosta i financija i podrške ovako u nas, onda grada Beograda, gradske uprave i raznih tih nekih donatora, sponzora koji grada Kraljeva i tako, koji nam pomažu. Mi idemo krupnim koracima da pređemo u prvu kategoriju sportova, rame uz rame sa fudbalom i sa košarkom, odbojkom i tako dalje. Ove godine imamo dva šampiona Evrope u različitim disciplinama, što je za individualne sportove jako, jako uspešno. Duca Borković, čekamo njegovu... Samo da bi gledalci znali, pošto uvek se trudimo da objasnimo gledalcima. U našoj zemlji po kategorizaciji sportova postoje 4 kategorije sportova. Dobro. Sportski auto i kartnik Save Srbije se do ove godine nalazi u 3. kategoriji sportova. To znači imamo prvi olimpijski sportovi, drugi su i naravno i bazični sportovi, drugi su, da kažemo, sportovi koji imaju niz medalja, 3. kategorija sportova su sportovi koji pokušavaju da se dokažu na našim prostorima. E, sada se desilo da se sportski auto i karting Save Srbije dokazao, i ne samo dokazao, nego da je napredovao. I to je napredovao toliko da ispunjava uslove da praktično preskoči 2 kategorije. I naravno 4. kategorija sportova, to su neki manji sportovi koji još uvek nisu ni afirmisani, koji nisu prepoznati i koji nemaju još do kraja organizovanu strukturu, znači saveza, klubova i svega ostalog. Ili bungee jumping, recimo. Može i onda apsolutno bočinje. Bočinje, koja je kategorija? 3. kategorija. Dobro, zato što kuglanje... Kado. Kuglanje je prva kategorija sportova, ne druga kategorija, izvinjujem se. Ali to je, čini mi se, malo nepravda, malo veća nepravda prema njima. Oni su svetski prvaci, šampioni u kuglanju. Znate li ljudi da smo mi svetski prvaci u kuglanju? Jednako kao, recimo, što su odbojkaši osvojili ovaj svetski kup, oni su osvojili svetsko prvenstvo. Mi smo bolji od Amerikanaca kojima je to ono, American dream. Ajde, ja volim one žene ovake i volim da se kuglam subotom i nedeljom i volim barbecue svakim mesečno bar jedno sa komšijama. Ali moramo i tu da napravimo jednu distinkciju. Znači, nije isto kup takmičenje, šampionat, prvenstvo i zvanično... Ovi su osvojili šampionat sveta i to je bila jedna mala vest. Gde su novine? Danas ni nemam novine, nema veze, ne nedostaje mi. Ali u svakom slučaju, mi smo svetski prvaci, ljudi moji, u kuglanju i Darko, moramo jedan puta da i to promovišemo. Da, javljuju da imamo nekog pored telefona. Nećemo da vas pustimo dugo da čekate, pa onda kažemo dobar dan, izvolite, odakle zovete i kako je vreme kod vas? Dobar dan, poštovanje, kod nas je odlično vreme, sija sunce sa košutnjaka, pa samo puta. Lepo. I šta kažete? Evo šta ću da kažem. Veoma sam sretna. Veoma sam sretna zbog naših sportista. Divno su dočekani. Zaradili su 9 medalja, Milina Božija, drugo vozači, oni su uvek za kritiku i odlično je da na Adihuji to postoji, pa izvolite, vozite kako hoćete. Gospodine Glavaš, posebno zadovoljstvo mi je da vas pozdravim, imala sam sreću da otvorim današnji dan. Eto tako. Ovim našim sportistima također želim sreću da se vidi da možemo i mi ovako i onako da postižemo rezultate. A rezultati se vide, krenite u gradsko saobraćaj onaj ko može i obiđite grad i vidite šta je sve lepo ovde. Nešo,
hvala na sve. Jedan vas čujem, ja ću zavoliti kolegu Daču da malo pojača ton u studiju. Jedan se čujete ovde, jedan... Ma loš izgleda telefon, nešto, dotrajalo, sve. Sve je super, sada vas čujemo, super. Hvala, Dačo. Prijatno. Hvala, prijatno. Prijatno i hvala vama. To je naša gledateljka. Jeste, naša verna gledateljka. Pre svega hvala na divnim rečima. Jeste stvarno rekordan broj medalja, rekordan broj sportista. Ja se nadam da ćemo posle imati mogućnost da vidimo prilog kako je to sve izgledalo. Nadam se ja. Ono što jeste važno i što je gledateljka lepo primetila, to je da, znači sada stvarno, auto, motosport i karting sve više ulažu u bezbednost. Kružna trka Ušće je kompletno zatvorena, obezbeđena džersijama, elastično odbojnim barijerama, zaprekama za masu, visokim ogradama. Isto se tako dešava i na Avali. Opet, karting staze su dosta udaljene od centralnog gradskog dela. Jednostavno, trudimo se da svi zajednički, baš ovo što je gledateljka rekla, sklonimo trke sa ulica i stavimo ih na za to predviđena mesta ili, ukoliko se dešavaju na gradskim saobraćajnicama, da to bude pod striktno određenim uslovima. Ajmo sada da malo pričamo o Ušću. To jeste nešto što je trademark kada se priča o Beogradu i nije samo to. Nama je svako takvo dešavanje, u bilo kom smislu, evo sad će jazz festival, tako, pa onda druga neka dešavanja. Sve to nekako nas pozicionira dobro na toj turističkoj mapi kada je region, Evropa pa i svet u pitanju kada su i privuče ogroman broj turiste što se onda staje jednako pare. Pare koje stižu tada stižu i onda mi treba da uberemo samo te plodove, ali da bismo ubrali te plodove nešto moramo da ponudimo tim ljudima. Jedna od tih manifestacija svakako jeste i Ušće, odnosno te trke na Ušću. Pa vas molim obojicu, sve je jedno za mene, ko će da priča, evo, da pitam vas, kako izgleda ta priča o Ušću? Priča o Ušću datira još davno. Čak i popularni vozač Formule 1, Niki Lauda je vozio svoje vremena na Ušću i nije pobedio. Floyd pobedio. Da, Branimir Mitrović je pobedio, da. Je tako? Da. Tako da, Ušće je jedan od onako znamenitosti Beograda i treba da je gajimo. To je jedina trka ulična koja je ostala ista od tih nekih 70-ih godina u Evropi zajedno sa Monte Carlom. Tako da, uz veliku pomoć grada, na čelu sa Darkom Glavašom, koji je stvarno tu na licu mesta i stvarno nam pomaže, pokušavamo da to Ušće uredimo i dovedemo da bude dovoljno bezbedno, da bi eventualno jednog dana možda doveli TCR šampionat. Pričao sam sa Ducom Borkovićem, koji nam je tamo predstavnik. Oni su zainteresovani za kružne trke, ulične kružne trke. Da, zato što mi ovdje imamo kuriozitet, mi ovdje imamo publiku. Oni tamo imaju staze i uređene staze i vrhunske staze, nemaju publiku. I onda je to onako interesantno i nadam se da u narednim godinama ćemo uspjeti da Ušće napravimo. Nije to neka velika investicija, treba još dve duple ograde, znači za izletanje, treba malo džersija, malo da se popravi asfalt, malo na nekim mestima se proširi, ali to bi bilo stvarno novi Monte Carlo u ovom delu Evrope. Tako da Darko zna o čemu se radi i mislim da ćemo u nekoj saradnji da probamo to i da napravimo. A mogu misliti kako bi ti kadrovi, oni heli kadrovi iz Dunav, Sava, Ušće... Da, da, da. To bi, pa nevjerovatno bi to izgledalo. I atraktivno i za... Gledam kada snimaju ove biciklističke trke na Eurosportu non-stop, kad ne znaju šta rade, oni snimaju bicikliste, oni uvek negde se pentraju. Da. Voze, ono, da ih snimaju. A ti kadrovi ne bi bili ni blizu atraktivnosti koje bismo mi postigli ovde kadrovima sa tim... Desetine hiljada posetilaca su na Ušću i ono što je vrlo interesantno, čak se desi da je više gledalaca na dan treninga nego na sam dan trke. Ono što je važno, organizator se pobrinuo da i trening bude na istom bezbednostnom nivou kao i sam trkački dan, ali na treningu se ponekada i malo agresivnije vozi nego u samoj trci, da bi se dobila što bolje ona pol pozicija, to je mesto na startu, tako da tada je i interesantnije, tada se dešavaju i neka malo interesantnije izletanja sa staze, dešavaju se i neka manja gurkanja, ali ono što je najvažnije, sportski duh koji vlada među svim predstavnicima je ono što je stvarno veličanstveno i zavideti. Evo, više puta je to i Toroman pomenuo, pa cela stara Jugoslavija dolazi na Ušće i to rado. Cela stara Jugoslavija, šampionat praktično u malom neke naše
bivše zemlje se tu dešava. Ekipe iz Bosne i Hercegovine, ekipe iz Slovenije, ekipe iz Hrvatske. Evo, ove godine imamo, izvini Darko, imamo Seat Coupe koji se vozi u Hrvatskoj. Izrazili su želju da voze na Ušću u okviru jedne divizije. Njih 12 će voziti sada na Ušću za vikend. Sjajno. I računajte da te urbane trke, praktično trke u užem centru grada, su izuzetno retke, jer je teško naći ovako divno mesto kao što ima Beograd. Beogradsko Ušće se pokazalo kao ne samo mesto za koncerte, ne samo mesto za trke, ne samo mesto za atletske događaje, nego znači i automotosport ima odličan praktično prostor na kojem može bezbedno da nastupi. Jeste razmišljali o tome da se to, za obojicu pitanje, da se to, evo ja malo čas spomenu koliko je to atraktivno, da neka od ovih kuća koje to mogu sebi da priušte, tako da kažem, da podrže medijski i da se to snima direktno, da se prenosi za sve naše ljude koji, bez obzira gde su, evo sad nas gledaju ljudi od Australije do... Ali mi nemamo takve kapacitete, pretpostavljam, da pokrijemo takvu jednu stvar, ali sa tim kadrovima iz vazduha, dole sa međunarodom, što se kaže, da se vidi ta publika, da se vidi ta vožnja, da se vidi Kalemegdan, da se vidi Beograd od Ozgo. Ja imam te kadrove, ja ne znam da li ćemo uskoro moći da dobijemo ove naše priloge ili ne. Kako stojimo s tim? Ja samo da pitam režiju, se izvinjavam. Još uvijek? Imamo. E pa lepo onda ako imamo. Ajmo da vidimo taj... Ajmo da gledamo malo upravo te scene iz filma Broj 2, molim vas. Broj 2, dajte nam kao pokrivalicu. Gledat ćemo film, scene iz filma, naravno, gde je Floyd u glavnoj ulozi. A ne, dobro, nema veze. Jeste, to broj 2 sad pušten, a ovo je broj 1. A broj, ja sam čorav. Nema veze, može, evo to su ti kadrovi. Može, evo to su te scene o kojima pričamo. Gledamo to što ja bih želao da vidimo za vreme trke. Pogledat ćemo odmah i sljedeći, ako se režija ne ljuti. Zašto? Iz godine u godinu praktično radimo na tome da se sama trka poboljša i da se sam ugođaj koji nudimo našim sugrađanima i gostima glavnog grada poveća. Jer trka je krenula stidljivo. Uživali smo je pre 4 godine zajednički, znači Sportski autokarting savez Srbije, nekoliko klubova i Automoto savez Srbije. Praktično zajednički smo seli i većali da li imamo svi zajedno snage, znači ne pojedinačno, nego svi zajedno da li imamo snage da se to reši. Naravno i gradonačelnik i menadžer su podržali inicijativu koja je stigla. I iz godine u godinu, znači prve godine je bilo postavljeno 180 metara elastično odbojne ograde i 5 džersija. U drugoj godini smo to povećali na dodatnih još 120 metara elastično odbojne ograde i dodatnih 10 džersi barijera. Evo sada već u četvrtoj godini imamo preko 30 džersi barijera na terenu i preko 680 metara elastično odbojnih ograda. Ogroman broj guma koje se postavljaju zbog bezbednosti i naravno da težimo baš ovim kadrovima koje sada naši gledalci mogu da vidimo. Ja poželim da to bude i sada spitamo obojicu još jednom, ima li šanse da se tako nešto dogodi? Možda ne ovog puta, nego već sledeći put da se dogovorite. Tako nešto, pa... Pa da imamo prenos, živi prenos. Radimo na tome, to je stvar financija. Ali ovako pokrivene, kvalitetno. Da, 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 to je stvar financija i generalno stvarno smo ove godine odlučili da se pozabavimo marketingom uz pomoć, naravno, grada Beograda, ministarstva obrane i sporta, Automoto saveza, svi koji su uključeni. Pa je nacionalni servis, zvani RTS, ne kaže da to je nama zanimljivo zarad svih ljudi koji to treba da gledaju i da vide, i da vide, da na taj način promovišemo Beograd, ajde da stavimo tu na pravo mesto. Ono što sam primetio sam i kameru TV naše više puta na tom događaju. Ali mi imamo tu jednu kamericu, možda dve i ne možemo da pokrijemo, ali ima kapacitet, reportažna kola ogromna, helicam, kako se zovu, znači dronovi, oni koji to mogu da, evo, ovo je snimano na taj način, pa šta je problem? Jedino što moramo da podsjetimo da svako ko želi da leti dronu, mora da podiže drona i da snima kadrove grada, mora da izvodi dozvolu u skladu sa pozitivnim zakonskim propisima, pošto celo Ušće je no-fly zone i jednostavno zajednički sa agencijom za... Ali je moguće dobiti tu dozvolu za tu... Naravno da je moguće. Naravno da je moguće. Samo na vreme. I naravno za potrebe skupa, naravno ukoliko organizator skupa i vlasnik drona završe potrebnu zakonsku proceduru. Ajmo sad broj 1 ili kec, da vidimo sad ovo što se ne vidim, nisam stavio dozvuke. Ajde broj 1, to su te scene iz filma. Vidit ćemo kako to izgleda, evo trka kako izgleda, ovo su fiće naravno, ali ajde malo da evociramo uspomene. Fiće smo evocirali prošle godine, Tormane, izvolite. Da, mi smo vratili fiće prošle godine, revijalno se takmiče u kupu fića, imaju dve klase,
750-850 kubika, tako da svako ko je nostalgičan može da vidi nekih 12-ak fića na Beogradskom ušću. Teo bih da kažem da kuriozitet vezan za ovu scenu je i dalje takav, znači dalje su trke jako posećene, i dalje su trke uzbudljive, ali i dalje vozači kasne i u zadnji moment u petak u 12 sati sklapaju kola, fali... Lici! Da, da. Na Gagu Nikolića. I naravno, ove kadrove gde vidite da je publika ovako blizu staze, to više nije dozvoljeno. Znači, sada su daleko jače vozila nego što je Fiće bio u to vreme. Setimo se da smo mi imali i na Tašmajdanu fudbal sa Fićama i da to bio jedinstven događaj u Evropi. Autobol se zvao. Autobol, jeste. I baš zbog toga smo prošle godine ponovo vratili trku Fića, krug Fića, i to je nešto što je veličanstveno, što je pozdravljeno ovacijama publike i na samom treningu. Presladki su. Ali ja moram da kažem da ste vi to više uradili ne zbog bezbednosti publike, nego da publika ne bi povredila fićice male. Prvenstveno, jedino zbog bezbednosti publike, bezbednost zona je sada daleko veća. I to je opet apel koji moramo ovako zajednički da uputimo i ja kao neko ko pomaže organizaciju i opet organizator događaja. A to je, uvek se na ovakvim skupovima ponašajte u skladu sa svim uputstvima koje dobijete od strane redarske službe i od strane pripadnika javnog reda i mira, to je Ministarstvo unutrašnjih poslova i Uprave saobraćajne policije. Jer sve što vam govore, govore vam isključivo zbog vaše sigurnosti. Ja bi se pridružio tom apelu. Stvarno imamo, neki put imamo veliki problema sa publikom i ja sam svestan da ljudi žele da vide što bolje iz bolje kadra, ali verujte da nije bezbedno i gledamo da sve bude u najboljem tonu da prođe, jer jedino tako možemo da napredujemo. Neko, ja se izvijem, kaži. Najlepše ćete vidjeti, evo imali smo priliku prošli put, otac vodi 3-4 dece. Još traži još neko dete, traži još neko dete da krene sa njim, jer on hoće da pređe preko staze da gleda iz skate parka. I on je uporan u tome. Znači, takve situacije ćemo uvek sprečavati. Koliko god vi mislite da će vam s jedne strane biti lepši pogled, ne, mi idemo na to da vam pogled bude bezbedan i da imate pregled na celom situacijom. Da, za automobilizam jeste sport koji u svakom sekundu može nešto da iskrsne. Nepredvidivo, da. Nepredvidivo, tako je, zato su sve te mere neophodnije nego bilo gde, bilo u kom sportu koji postoji. Ajte vi sad, ako ste imali dovoljno strpljenja, ja vam se divim, divim vam se u svakom slučaju. Izvolite. Zdravo, nešto. Zdravo. Resnik ovde, mute. O, resnik, kako je resnik? Ima ovaj mute da stave. Ajde da čujemo problemi. Evo ga tu, gospodin Glavaš. Pre, da ne krenem, 3 meseca moj pitao i zvao njegov servis, kada će na jezeru da stave ovaj resnik jezer? Kontejner. To smo odgovorili u prošloj emisiji. I druga stvar, ima dole stari kanal od toksične reke. Kad to čisti? Da li to neko čisti ili zašto se uopšte ne čisti? Dobro. Prošle godine su sami građani finansirali, pa je bile i neke tužbe i ovo, ono... Ajde ovako. U petak nam dolazi gospodin Vladan Kocić, predsjednik gradske opštine Rakovica. To je sutra. To je sutra, tako je, bravo. Ja sam već se pogubio malo u tim danima, ali nema veze, sutra je petak, tačno, radujem se tome i vi verovatno, ali iskoristite tada šansu, javite mu se, pitajte ga i on je tu, naravno, čovjek koji i tekako može da vam pomogne u tom smislu, jer Beokom i gradske opštine tesno sarađuju, izuzetno sarađuju, pogotovo kad je Rakovica u pitanju. Zato vam savjetujem da se sutra javite od 11 sati do 12 će biti ovde Snežana Predojević, član Veća opštine Rakovica. Jeste, oni će najaviti takođe jedan koncert, Miligram, za kraj Rakovičkog leta. Eto, već ide najava, ja je kažem sada, i oni će zbog toga biti, ali zbog svega drugog, jednako kao što danas pričamo o automobilizmu, ali su sve teme otvorene, pošto je tu Darko Glavaš, direktor Beokoma, u pitanju. Sve najbolje, podrost svima i košarkašima, odbojkašima i svima, i naravno Đokoviću. Da ne kažem i oca i majku, ali da ih poljubim. E, sad, da, kad ih setnete. Ajde ovako, da li ste gledali, malo skačemo s temom na temu, doček olimpijaca? Jesam, ja sam bio tamo. I bili ste tamo, sjajno. Pa nego.
Ajde, hoćete da se malo samo podsjetimo te atmosfere. Darko, može? Može samo jedna 10 sekundi. Da, naravno. Te najbolje, prijatno. Hvala, sad ćemo nešto malo se podsjetimo i toga, pa ćemo se vratiti priču o... Hvala, hvala našem gledalcu. Ja ću samo da podsjetim da smo rekli da ćemo na teritoriji Resnika da menjamo sve kontejnere sa individualnim kantama za smeće. Dobro. Baš zbog problema koji imamo sa prolaskom vozila ovih velikih za kontejnere, tako da neće biti postavljen kontejner. Kao što smo rekli prošli put, neće biti postavljen kontejner koji je naš gledalac tražio, jer ćemo sada da krenemo sa podelom individualnih kanti za sva domaćinstva. Što se tiče kanala i kanalske mreže, kanalsku mrežu na teritoriji celog grada rade JVP Beograd vode. Ovaj kanal je u planu za sređivanje, definitivno. I opet moramo, nažalost, stalni apel, kanal ne služi kao septička jama, kanal ne služi kao priručna deponija, znači svi zajednički moramo da čuvamo celu kanalsku mrežu našeg glavnog grada. To ste čuli, ja sad molim našu divnu režiju 0 i 5, da nekako da mi spojite. Prvo malo 0, neka ide, to je snimljeno, da, snimljeno iz publike tamo, vidjet ćete kako to naši amateri rade, ali fenomenalno rade. Pa hajmo da to pogledamo 0, pa onda zalepite na to broj 5, da vidimo detalje ono gore, kako je izgledalo na samom izlazu iz Skupštine. Tu ćemo prepoznati našeg dragog prijatelja ovdje prisutnog, ali ajmo poraditi, ajde, dok mi to budemo gledali, ja mislim da će mikrofoni biti otvoreni, pa možda čućemo i neke komentare. Da krenemo. Da? Ovo je dom. Jeste. Ono gore, to je posebna priča. Dakle, ali, da čujemo. Pa, ovo je jedan izuzetan događaj za naš grad, za našu zemlju. Jedan neobičajno veliki događaj. Mnogo mladih. Mnogo mladih, imali smo po policijskoj proceni 28.000 ljudi, što je jedan od dva, da ne kažem, tri najveća dočeka koji su se desili na ovom prostoru. Procena organizatora, pošto je jedan deo ljudi dolazio i odlazio, da je, znači, ukupno preko prostora prešlo preko 35.000 ljudi. I računajte da je ovaj doček trajao malo duže, pošto je na velikoj bini ispred Doma Narodne skupštine 170 sportista, članova tima i članova Olimpijskog komiteta Srbije, to jest olimpijske delegacije, izašlo, pozdravilo publiku. Tako da jeste trajalo malo duže, jeste bilo neobično, ali ovako veliki doček i ovaj broj medalja naši sugrađani nikada nisu imali priliku da vide na jednom mestu. Važno je reći, i moram da se zahvalim svima koji su došli na skup, nijedan incident tokom skupa se nije desio. Medicinske ekipe nisu imale potrebe da reaguju, Ministarstvo unutrašnjih poslova takođe nije imalo potrebu da reaguje, jer nije bilo incidenata. Tako da, hvala još jednom Beograđanima, hvala još jednom Srbiji što su pokazali kakvo srce imaju i koliko se raduju praktično ovakvim događajima, koliko su pokazali najlepše od naše zemlje. Evo, prepoznamo tamo i gospodina Darka koji je šuo, je bio i čovjek iz senke, da. Da, nije baš iz senke, zato što je tamo stajao, boga mi, na kiši, ne u senci. I to su primetili neki naši gledalci i dan pre ovog svega javili u program da to kažu. Uspeli smo da organizujemo praktično, evo, samo dan posle Beogradskog festivala piva, da bina koja se nalazila na koncertnom prostoru bude premeštena. Jer to je bina koja je testirana, koja ima sve sertifikate i zbog toga, pošto sam rok koji smo imali, a to je samo 2 dana, ne bismo stigli da sertifikujemo drugu binu, drugi podijum, nego smo izvlačili, znači, sa Beogradskog festivala piva po onakvom vremenu i postavili smo to ispred Doma Narodne skupštine i evo kadrovi koje vidimo, stvarno to je nešto što će Srbija dugo da pamti, u svakom slučaju barem do sledećih olimpijskih igara, kada se iskreno nadam... 15 je rečeno! Pa ja se iskreno nadam i ako slušamo, znači, ono što je reklo rukovodstvo naše zemlje, da će se mnogo više ulagati u sport, možemo da očekujemo još veći broj medalja. Evo, možda nešto i od sportskog auta, Saveza Srbije da očekujemo, zato što... I više ima disciplina koje su usko vezane za to što vaš savez radi. Da, pa dobro. Ulaganja u sport, ulaganja u automobilizam, kako tu sad stojimo, koliko sluha imaju, eto, upravo ovi ljudi koje je Darko pomenuo, znači vrh vlasti, odnosno vlada. Što se tiče Ministarstva omladine i sporta, iz godine u godinu se nama povećava budžet, iz godine u godinu... Evo ti diplomatski sada, ajde. Ne, ozbiljno kažem, znači, velika je podrška, stvarno je velika podrška, ne mogu da kažem ništa drugačije. To se vidi po kvalitetu događaja. I diže se nivo, i svake godine stvarno su ljudi iz Ministarstva omladine i sporta na
na čelu sa ministrom, Predrag Peruničić, Kantar i svi, prepoznali u Sportskom auto i karting savezu nekog dobrog partnera i oni prate naše uzlaznu putanju, znači naše uspehe i generalno svake godine imamo još veću podršku. Ali automobilizam je specifičan sport i jako je skup. I stanje u društvu, znači u našoj privredi nije na nivou na kome bi recimo trebalo da bude da bi automobilizam bio baš jak i da ima uporište i da bude rasadnik talenata i da naši vozači svuda po svetu osvajaju neke ozbiljne rezultate. Da bi se to desilo, mi smo napravili sistem, mi smo napravili školu, mi smo napravili najkvalitetnije takmičenje u regionu. Naše kružne trke su, uračunajući možda čak i Austriju i Grčku i dole, ubedljivo najjače. Svi dolaze ovde voze. I iz takve neke pozitivne konkurencije izašao je jedan Borković koji sad dominira svetom. Mali Nikola Mirković koji izašao je mali Nikola Mirković koji dominira Evropom. Izlaze vozači, dolaze nam vozači iz Makedonije. Evo kako se zove, došli su nam dva vozača iz Makedonije, ljudi mogu da voze, imaju takve budžete, mogu da voze bilo gde, mogu da voze evropski šampionat. Ne, oni hoće da voze nacionalnu klasu kod nas Juga da bi se tu naučili za malo para i da bi preskočili nekoliko stepenica i onda otišli u svetski šampionat. Tako da je naš automobilizam dobar, međutim, fali taj činilac malo privrede i nekih sponzora i onda će to da bude zaokruženo skroz. Zrenjanin, pista. Uzdahnuo je. Znam ja šta se negde krčka i znam šta bi to značilo. Ljudi moji, taj veliki cirkus, kad bi se to dogodilo u ovoj našoj Srbiji, to je mašina za pare. Treba nam pre svega staza. Staza. Ne treba sad mi da razmišljamo o NBA-u odmah. Ajmo stazu za početak. A možemo tu stazu mi konačno da dobijemo? Negde tamo kažu da se oko Zrenjanina... Ima nekoliko lokacija, dobija se zemljište. Međutim, još uvijek nije situacija takva, odnosno nema financija, da se to izvede. Nema još, jel? Da, ima običanja raznih. Nije problem napraviti stazu kao stazu. Nije problem napraviti ni drenažu. Problem je napraviti prateće sadržaje. Prateći sadržaje su izuzetno skupi, jer ako gledamo kilometar staze, on je milion i po evra. Kilometar staze. Treba napraviti minimum 5 kilometara. Treba napraviti puteve koji vode do nje. Jer to nije karavan koji je kao neki mali cirkus. To je ozbiljan cirkus. Ozbiljan cirkus. Koji dolazi i to je ozbiljna prateća infrastruktura. Znači, od samih hotela na licu mesta, preko prodavnica, preko tribina. Ba to može da bude... Samo tribine mogu da budu dva ili tri puta skuplje od izgradnje same staze. A staza živi samo od sebe, ona sama sebi isplaćuje kad se napravi. Ali ono što je suština, mislim, i što je malo nezgodno, ja volim uvijek da pričam afirmativno o sportu, ali eto čisto da poredim. Automobilizam ima i ljude koje voze u svetsku šampionatu, Dušana Borkovića, evropske šampione i tako dalje. Nema teren. Mi nemamo stazu, nemamo teren, jer ta staza bi služila i za razvoj unapređenja vožnje nekih policijskih službi, obuku iz bezbednosti vožnje, za razvoj mladih talenata, zaokružila bi celu priču. E sad. Ja se izvinjam, da se zagrcam, zato što želim vas da uključim, izvolite. Halo. Danas je divan sunčan dan, nešto malo kasnim. Veliki pozdrav za gospodina Toramana. Ja ovde Verica Dušanovca, vaša stalna saradnica. I da se zahvalim gospodinu Glavašu na palmici koja raste kao iz vode. Nećemo sad o onom pismu koje sam pisala gospodinu Glavašu. Imam, ali to će da mi ostane uramljeno, ta majica crna, jer je smola, ja sam tražila XXL, ali nema veze, neću da se ljutim, ja sam pozitivna osoba. Hoćete moju majicu, šta? Ne razumijem, hoćete ja smol da nosim? Molim? Hoćete se menjamo da ja nosim smol? Ne, pa vi ne možete, pa vi, ja imam 65 kila, vi imate malo jače, imate trbuščić. Imam? Da, a pre neki dan kad je bilo hladno nosili ste crno i crno vam mnogo lepo stoji. A i beo. A obući ću sutra crno, obećavam. Šalim se, ajte ovako. To su lepe konstatacije. Imate li neko konkretno pitanje danas? Konkretno pitanje imam za gospodina Glavaša. Gospodine Glavaš,
Ja bih vas najlepše zamolila, sad idem sa pijace koja je nikakva, bedna, jadna, još uvijek nije sređen tri prelaza. Pre neki dan sam stajala sa komšijom na trotoaru, jedna luda blesava klinka koja je išla gore u kod infostane na neki univerzitet, umalo što me nije trasnula po sve noge. Znači, mogla sam u hitnoj da završi. Šta, kolima je išla, šta? Kolima, nešto priča mobilnim telefonom ili sluša muziku i pređe preko trotoara i da me nije dečko koji radi u toj mehaničarskoj radnji povukao, obe noge bi mi bile slomljene. Ja nemam reči... Nemam reči, stvarno. Ja nemam druge reči, strane, izvinjavam se što vas prekidam. S druge strane, ima slepa je ulica Petra Gvojića. Imamo 1,5 kontejner. Onaj 1,5 kontejner, mučenik, valjda smo mu slomili nogu jednu, pa ko je invalid je? Ja, mučenik kontejner. A molila bih sve ljubitelje, ljubimaca, da sve ono što njihovi ljubimci urade ujutru ili uveče, uveče, pokupe. Niko neće nešto. Neće. Neće. To vlasnici iz ulice puste kućiće. Ja sam u broju jedan. To dođu do kontejnera, urade to što urade i to viđenje prijetno. To je guzare, to su muve. E, dobro, rekli smo, okej. Samo toliko. Samo toliko, hvala puno. Hvala vam puno, prijatno, lep je dan i bit će još lepši dana. Hvala još jednom. Prijatno i drugom gostu, Tormanu. Hvala. E, sad da vidim samo, jer smo se pozdravili, jesmo izgleda, hvala puno. Gospođa Vera, vjerni gledalac, rešit ćemo evo drugu majčicu, nešto vidit ćemo koji to meni pravi. Pa sad meni, ja da, šta? Da, pa izgleda da ste vi, da izgleda da ste... Neko je šopio, da. Ne, naravno, znači, spremit ćemo i drugu majicu za našu vernu gledateljku. Vera, ovdje ćete dobiti uskoro, javit ćemo da do kraja nedelje zamenimo ovaj kontejner koji je oštećen. Rekli smo i u prošloj emisiji da je Sekretarija za saobraćaj uradio, to jest radi studiju povećanja bezbednosti u ovoj zoni. Znači, dok se ne završi studija, dotle ne možemo da uradimo sve predložene mere. A, nažalost, ovo što je rečeno, pre svega za ljubimce. Pre svega za ljubimce. Sve što muči Beograd. Sve je rekla, jeste naša gledateljka. Druga stavka, ono što uvek apelujemo, kada uđete u vozilo, znači, Sportski autokarting savez, Automoto savez Srbije, Agencija za bezbednost saobraćaja. Upravo smo čuli. Znači, uđite u vozilo, vežite pojas, uključite vozilo, to jest upalite motor, uključite svetla. Dajte breme igravce kad skrećete aman. Ostavite telefon, stavite Bluetooth ako baš imate potrebu da telefonirate. Znači, zbog toga i stoji Bluetooth, da se jednim potezom... Ali sve je češća situacija, imamo cigara u jednoj ruci, telefon u drugoj ruci, još kad krene i šminkanje u jutarnjim časovima i onda... Nekako nedostaje ekstremiteta da bi se normalno obavljala vožnja. Ima jedan vic o tome, ali nećemo sad. Ajde, molim, ajde. Da, što se tiče, ajde kažemo sa naše neke profesionalne strane, suština je da se ulazi koncentrisano u vozilo. Znači, ja shvatam da nivo tempo života traži da moramo da radimo taj multitask radnje, znači više radnje od jednom. I jednostavno je tako. Međutim, uvek taj fokus na vožnju mora da postoji, jer onog momenta kad se izgubi fokus, možda se i ništa ne desi. Ali šta da se nešto u tom momentu ispreči, onda su posljedice mnogo trajnije. A taj fokus se vežba i generalno to sve može uz neku dobru obuku napraviti. Imamo neko pored telefona, ali onda bih ja volio da se malo fokusiramo na sve ono što događa u ovom trenutku u Beogradu, jer znamo da je Beograd poprište i sportskih događanja i kulturnih manifestacija i, boga mi, političkih skupova, seminara, naučnih nekih skupova. Festivali su tu, naravno, od onih pozorišnih do ne znam ja kakvih sve događanja u tom smislu. Ali ono što Beograđane najviše zanima jeste kvalitet života. U tom smislu pričat ćemo nešto malo sada i onome što se dogodilo juče, a to je otvaranje Zmajovine, Popločane i nove pešačke zone. Ali naravno, prvo vi, pa onda spremite, draga režija, upravo to broj 4 gospodina Milutina Folića. Vidjet ćemo tu naravno našeg dragog prijatelja Darka Glavša koja to sve lepo organizuje. Ali pre toga vi, izvolite. Hvala. Da, izvolite.
Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, sve trojci. Veliki pozdrav. Republika Srpska, Bijeljina. Bijeljina, kako je vreme pre svega kod vas tamo? Pa, u Bijeljini je danas sunčano, toplo. Sunčano i toplo, neka tako potraje nekoliko barem dana. Jeste, jeste. Šta kažete vi? Pa, htjela sam da kažem da je emisija jako, jako fina i voljela bih da i naši ovamo tako nešto napravi. A ovo je vaša emisija, pa je naša, vaša zajednička emisija. Imate tu emisiju samim tim? Ovo je vaša emisija, gospođo. Pa jeste, ali mislila sam da, što se tiče Republike Srpske, razumijete, ja znam da kaš i naš, mislim. Da kako, nemojte da postavljate, pa nemojte da me sada sekirate u tom smislu. Ovo je zajednički projekat, BN televizija, naša televizija, zajedno. Ja jedino što ne znam da kažem ko vi, kažem Vera, a vi kažete Vjera, je li tako? Pa dobro, ja sam inače pričam i ekanski. Normalno, i čuvajte svoj govor, i čuvajte svoje pismo. Ali, kažem, shvatite ovo, svi koji nas gledaju tamo su nam, pa ne mogu da kažem, svi su nam dragi, ali ste nam malo dragi, nekako ne mogu da to sakrijem. Izvolite, ja sam vas malo skrenuo sa priče. Ništa, nema problema. Htjela sam puno da pozdravim gospodina Mešu i gostemu. I dovodi uvijek dobre goste. Imate li neku sugestiju u tom smislu? Eto, da čujemo vaše razmišljenja. Imate li neku sugestiju koga biste vi volili da vidite ovde u Jutarnju kafu? Pučeve. Ali nema veze. Znači, evo, Tormane, odlično je. Dobra uvertira. Koliko ljudi, koliko takmičara, koliko svih dolazi praktično na vaše događaje iz Republike Srpske i iz Bosne i Hercegovine? Pa, generalno, mi smo i vozili trku u Republike Srpskoj Banja Luci do prošle godine. Međutim, takva je politika i države i generalno saveza da vozimo na teritoriji Srbije, ne idemo u gostovanje. Vozači iz Republike Srpske su rado viđeni i često viđeni na našim trkama. I evo sada, otvaranjem te nove 402 discipline koje smo zapostavili ovog puta u ovoj emisiji, ali moramo da kažemo da dolaze većina, njih baš ima dosta. Prošli put je, prvi put smo organizovali, bilo ih je negde 20-ak, tako da očekujem da prebacimo sada i bude recimo 30-ak i da budu dragi gosti ovde. Ba, oni su naši gosti, ali i više toga. To je jedna od interesantnih trka, baš ovo što je sad pomenuto. 402 metra. To je onaj drag race. Da, ono što se daš gas pa 5 sekundi, koliko? 8,3, evropski rekord. Trka od 8 sekundi. Ali izuzetno zahtevna trka, izuzetno ozbiljna trka. I tu se ozbiljne pripreme, tako je. I trka koja zahteva posebne bezbednosne mere. I tu moram da se zahvalim sada Ministarstvu unutrašnjih poslova, pre svega Policijskoj upravi za grad Beograd i Upravi saobraćajne policije, jer bez njih se sve ovi događaji ne bi mogli desiti na ovom nivou. Naravno, organizator je tu uvek sa redarskom službom. Redarska služba je jedna priča, ali ono što dolazi od strane Ministarstva unutrašnjih poslova, to je ono što je ključno i to su one smernice po kojima praktično svi koji radimo događaje na teritoriji grada Beograda moramo da ih uradimo. Ajmo da pogledajmo sada ono što sam ja najavio maločas, tu priču o Beogradu i događanjem u Beogradu, pa ćemo zamoliti Darka odmah posle ove reportažice, male reportažica, ne traje dugo drugim rečima, broj 4, da vidimo šta se to dogodilo kada je naša zmaja ulica. Danas su Beograđani dobili još jedan deo pešačke zone, dakle segment Zmajovine ulice između Čika Ljubine i Vasine. Nakon ovoga mi u septembru počinjemo sa popločavanjem Obilićevog venca, dakle ovaj deo od garaže do ulice Carice Milice. Nakon toga počinje sa popločavanjem ulice Sremske, onda Maršala Birjuzova koja će biti jedini prilaz sada garaže na Obilićevom vencu. Tako da Beograd konačno dobija ono što je većina evropskih gradova već uradila, a to je širenje tih pešačkih zona. Neki delove pešačke zone ćemo uraditi tek kad se recimo uradi garaža. Naprimer, Vasina ulica ne može da bude urađena dok se ne izmese terminusi i dok se ne urade garaže ispod Studentskog trga. Obilić je venac, možemo tek sad da počnemo kad je izvesno da će garaža biti nadgrađena sa još 220 parking mesta. Pre toga nismo mogli da ne biti automobili imali gde da se smeste. Ono što je važno da smo mi napravili strategiju, napravili smo kompletno prioritete šta treba da se uradi da bi to zaživelo. I ono što je isto važno, dakle, mi smo sada pokrenuli Sekretarijat za saobraćaj i grad, napravili smo
plan za primarnu mrežu biciklističkih staza u centru grada, dakle na šumadijskoj strani Beograda, pošto ovaj Beograd već ima, da kažemo, solidnu mrežu koju treba sad još rekonstruisati i održavati. Dakle, taj plan će biti gotov do kraja godine i ja se nadam da ćemo sledeće godine imati nekoliko desetina kilometara biciklističkih staza i na ovoj strani Beograda i u naredne dve godine ćemo potpuno pokriti šumadijsku stranu biciklističkih staza. Evo biciklistička staza. Darko, komentar? Jeste, pa, ovo je, znači, s Majovinu smo završili pre izvesnog vremena, ali juče smo je praktično obišli sa svim ljudima koji su učestvovali u ovome. Važno je reći da do sada je proširenje pešačke zone radio samostalno, sam komunalni sistem grada Beograda. Evo, za godinu i par meseci smo uradili jedan veliki trg, tri ulice, sve u samoj pešačkoj zoni, opet na radost naših sugrađana, na radost stranaca. I to pokazuje efekte. 12% više inostranih turista je u našu zemlju došlo ove godine. Promenio se i onaj odnos. Nekada su dolazili ovde na jedno do dve večeri, to jest dva do tri dana. Sada je to već ide ka četvrtom danu i to vrlo ozbiljno kada se izvlači taj prosek. Naravno, tu su festivali, tu je sve ostalo. Zmajovina ulica je samo zarez. Već za nekoliko dana kreću radovi na Kosančićevom vencu, na Obilićevom vencu, znači parking servis već izvodi radove na proširenju garaže, što je bio uslov da uopšte možemo da razmišljamo kao grad Beograd. Naravno, gradonačelnik je to i iznao i u svom ekspozeu, šta će se sve raditi od razvojnih projekata. To je preduslov da možemo da pretvorimo sledeći deo pešačke zone u pešačku zonu, to jest znači sadašnjih saobraćajnica i slično, da se proširi pešačka zona. 220 parking mesta, a mi ukidamo, na primjer, 60 parking mesta, što znači i dalje je ostao povećan kapacitet. Sledeće što se radi, sam Kosančićev venac se takođe pretvara u jednu divnu zonu, gde će se sačuvati autentični elementi originalne beogradske kaldrme, naravno uz veliku zahvalnost našem Zavodu za zaštitu spomenika kulture grada Beograda, koji i vodi praktično zajedno sa našom direkcijom za građevinsko zemljište i izgradnju Beograda taj projekat, kako će se prvo snimiti postojeća kaldrma, obeležiti, jer svaki element kaldrme će po završetku radova biti vraćen na mesto gde se nalazio. To je pešačka kaldrma. Znači, i ti elementi i elementi ivičnjaka koji se više ne prave, koji više nemaju gde da se vide na ovim našim prostorima, osim na teritoriji Kosančićevog venca. Naravno, sredit će se i onaj prostor oko biblioteke, nekadašnja koja je bombardovana u Drugom svetskom ratu od strane saveznika. Sredit će se i Beogradska galerija sa novim pogledom na naše Beogradsko ušće. Obilićev venac, kad pričamo o njemu, pravi se jedna cela velika zelena oaza, praktično park. Evo, videli ste i sada Zmajovina ulica, koja je bila jedno kratko parčenice, 80 metara saobraćajnice, koje je dalje vodilo u Knezu Čelugu. Toga više nema. Nema više devastacije. Dobro, jer mogu samo jedno malo potpitanjice. Kada se tako nešto uradi, znači, onemoguće se vozači da koriste taj tu ulicu. Vozači već nisu smeli da je koriste. Dobro, ali da li se na taj način, zaopitam, na nekim drugim lokacijama malo pojača saobraćaj, da ne kaže napravi neke gužvice? To je odlično pitanje. Već drugi dan vraćamo sve žardinjere u zoni Knez Mihajlove ulice na mesto gde su one originalno i bile. Dešavalo se, neko malo zakači kamiončić, pa onda povuče žardinjeru 10-20 metara gde mu odgovara. Tako da sada sve žardinjere vraćamo na mesta gde to treba da bude. Ulaz za interventna vozila je sa Trga Republike. Trg Republike se radi sledeće godine. Znači, interventna vozila, hitna pomoć, vatrogasci, policija, svi ulaze sa Trga Republike. Naravno, tu ulaze i manja komunalna vozila za potrebe čišćenja i svega ostalog i postavke određenih događaja koji se tu dešavaju. Niko drugi nema pravo ulaska. Znači, tu se sad više ne radi da li hoćemo ili nećemo. Zakon ne prepoznaje mogućnost ulaska vozila na trgove. Zakon to izričito zabranjuje. Naravno, činjenica da se ne pridržavaju baš svi zakona, ali zato postoje službe koje se time bave. Ajmo sad vi kratko, ali kratko, sad vas molim, već polako ulazimo u sam finiš, tako je, ovog našeg prvog poluvremena, ovog druženja. Izvolite. Halo. Halo. Izvolite. Dobar dan. Poštovanje. Molim vas, htela sam da čujem da pričate o biciklističkim stazama.
Me interesuje da li je u planu prema Grofskoj da sadere bistinu da se podije ova. Joj, malo preskače, taj ponovite samo Grocka, šta? Biciklistička staza. A, biciklizam prema Grockoj. Bravo, yes. Bravo za pitanje. Bravo. Yes. Eto, tako, to sam htjela da pitam. Jeste iz Grocke vi? Ne, ja nisam iz Grocke, ja sam iz Kovina, ali bih išla u Kovin iz Beograda preko Grocke. Bravo. Hvala vam za pitanje. Hvala i vam. Shvatili smo, preskače malo ton, ali sve jedno. Odlično, odlično pitanje i uklapa se u strategiju razvoja koju je predstavio naš gradski urbanista. To je da sve više prostora na teritoriji grada Beograda treba da vratimo pre svega pešacima, da se promeni malo ta hijerarhija, da pešaci i biciklisti dobiju određeni primat, da se poveća broj biciklističkih staza. E sad, imamo drugu stavku. Biciklisti imaju pravo vožnje po drumu. Naravno, ukoliko su pravilno markirani, obeleženi i ukoliko se ponašaju u skladu sa saobraćajnim propisima. Za Grocku, to ću proveriti sljedeću emisiju, dugujemo znači gledateljki odgovor, ali već sada biciklisti mogu da idu praktično kolovozom, naravno adekvatno markiranje, obeležavanje da budu vidljivi u toku noći, upotreba i svetlosne signalizacije koje u skladu sa biciklom. Konkretan odgovor za Grocku, sljedeće nedelje. Sljedeće nedelje, Goran Torloman, generalni sekretar Sportskog auto i karting saveza Srbije. Ja da podsjetim samo vas koji ste možda pre nekoliko minuta sa nama. Pričamo naravno ono što je pred nama, to je trka na Ušću. Međutim, ono što sad želim da vas pitam, ako može što kraće, to će biti dobro. Planovi za budućnost, odnosno, i malo smo dotakli tu, ajde da kažem, međunarodnu saradnju, možda nedovoljno, ali... Da čujemo. Ajde, ukratko. Generalno, planovi su veliki. Napravili smo neki plan, strategiju razvoja u narednih 5 godina. U toj strategiji se, naravno, najviše oslanjamo i na svoje neke resurse i na pomoć od Ministarstva omladine i sporta, od grada Beograda i tako dalje. Jedan od ciljeva te strategije će biti svakako asfaltiranje avalske staze. I ona je jedan od bisera, recimo, brskih staza u Evropi i tražit ćemo načina da je prijavimo, da dovedemo evropski šampionat. Evropski šampionat na brskim trkama je jako posjećen, bude po 200 ljudi. To je razvojna šansa i za Beograd, i za Ministarstvo turizma, i za Ministarstvo sporta. Svi su tu na dobitku. I mi kao Nacionalni granski savez. Tako da, na tome ćemo raditi u narednom periodu. Radit ćemo na sanaciji autodroma Beranovac, da ga što više približimo pravom autodromu i naravno na razvijanju, na podmaku, na razvijanju baze sporta i gledat ćemo da u slučaju da se stvore uslovi da napravimo neku reprezentaciju koja će stvarno braniti po evropskim takmičenjima i boje Srbije. Dobro, kada su ovi naši šampioni, mali Nikola Miljković, pa ne znam, Borković, Duca, u pitanju, kada ćemo moći njih da... Da li oni imaju želju da makar promotivno malo provoze? Kako nemaju, pa oni su... Jer oni su najveća atrakcija naša. Pa oni su momci koji su potekli odavde. Duca, kad god može, on je tu, da. I da li vozi safety car na Ušću ili se pojavi ovako da se slika. U svakom slučaju, on je sad dosta zauzet na tom TCR šampionatu. Pa jeste, ali nekako bi bilo lepo. Eto, mi smo na sajmu sporta bili, on je bio gost, pa na sajmu automobila su mogli ljudi da se druže sa Ducom. Na Ušću prošle godine jeste. Nikola Miljković na korak da osvoji šampionsku titulu u Evropsku. Brdski. Na Brdu, to je i Duca osvojio, on je bio šampion. Tako da, gledat ćemo, napravimo neku promociju kad se završi takmičenje, možda u gradskoj gore skupštini Darko možda završi, pa recimo da tu napravimo prezentaciju svih tih sportista koji su napravili nešto na svjetskom planu. Momci, hvala vam puno na ovom druženju, javljaju tamo. Mašu nešto, ajde ja reži da mahnem ja jednom ovako dobro. Šalim se naravno, ali se ne šalim da se družimo naravno sljedećih dana ponovo. Četvrtak je tu pred nama. Javite se tokom nedelje. Sve što budete pitali, mi ćemo da konvertiramo za gospodina Glavaša, kao što uvek radimo. Korane, hvala također. Pozdravite vaše dobrovoljne košulje. Stiće paket ovih dana. XXXXXX. Ima tih? Ima. Ne hoće smol samo. 6X. Ova gospodja hoće smol. Ne, neće ni ona. XXL. Dakle, ovo je bilo prvo poluvreme, hvala vam momci još jednom, ide u vesti pa se onda družimo dalje. Hoćete da vam kažem s kim, reći ću vam gospođa Vladanka Celjić koja sprema ovdje jednu malu promenadu, izložbu. Nismo stigli da kažemo ništa o tome, ajde pitaćemo nju pa će ona da nam kaže šta se to tamo događa 28.
kada je taj deo Beograda u pitanju. A onda stiže Biljana Novaković iz starog DIF-a, pa ćemo čuti šta i oni rade tamo u tom starom DIF-u, čime li se oni bave sve, a bave se. Vesti.